Ne znam samo koje, pozivamo se na zakon i kažemo ja ovo je strašno, a to je zakon koji važi, na koji nismo pažnju obratili. Sad razmislite o koliko toga mi ne obraćamo pažnju, o čemu sve ne razmišljamo, a od čega nam preti opasnost. I neko će reći i mediji su krivi za sve. Pogledajte šta rade mediji. Evo, ne izveštavaju kako treba. Pa ovo nema smisla. Pa drago mi je sada da ne lešinare nad situacijama i sudbinama porodica. Ali verujte da koliko god neko dobro ili manje dobro ili loše radi svoj posao, verujem da želi najbolje. Jer je vanredno u svim redakcijama. Vesti iz Crne hronike se nižu kao na traci. I sad pitanje je ne da kritikujemo, nego da razgovaramo. Kako smo izveštavali poslednjih dana? Koliko smo svi grešili? Da li je senzacija važnija od kodeksa? Koje su poslednje informacije sa terena? Ali ćemo pričati i o tome kako je na terenu. Šta mislite, kako je nekome od naših kolega ko se nađe na mestu zločina? Moje gosti ovoga jutra, Ljiljana Keković sa portala 24.7, Darko Jeftić, novinar Tanjuga i Miloš Lazić sa portala Nova. Izvolite. Dobro jutro. Dobrodošli. Zdravo te. Evo, tu sam ja, a vi ste tam. A Darko je ovdje. E, Darko, ajmo da krenemo od prvog događaja. Sreda, 3. maj, 8.40. Možda je bilo 8, bilo je kasnije. Dobijamo svi informaciju, ovo prvo vest objavljuje telegraf.rs i mi krećemo svi da se raspitujemo i saznajemo prvo da je ubijen čuvar. Kako reagujete, evo vi, konkretno na portalu? Ubijen čuvar, škola, pretpostavljam učenik, odlazimo na teren i naravno već počinju da se skupljaju ljudi, građani, učenici i evo ja ću reći konkretno za taj slučaj, jer ste vi u najavi rekli da obično su mediji dežurni krivci. Za sve i mediji, lešinare i tako dalje. Ja mislim da je u ovoj situaciji da se nekih 2 ili 3 sata nakon događaja nije znalo da je pobijeno toliko dece. Jer je informacija koja je išla 3 sata bila da je ubijen čuvar, da je ranjena nastavnica istorije i da su 2 učenika pogođena u noge. I to je 3 sata trajala ta informacija. I onda su se između nas pojavile i uopšte među okupljenim građanima nezvanične informacije da ima 8-9 poginulih. Da ima osmoro. Da ima najmanje osmoro poginulih. Da. E, i svi smo znali. Izvinjam se, samo jedna stvar. U toj situaciji je predsjednik opštine Vračar dao izjavu za medije, ne pominjući uopšte pitanje šta je sa decom. On je rekao 4 ili 5 dece je odvedeno na observaciju. Dakle, mi smo svo vreme dezinformisani i nama se niko ne obraća medijima i zato se pojavljuju razno razne informacije i po meni je nacionalna televizija morala imati tu informaciju i ona kao javni servis da objavi informaciju tu, a ne privatne televizije ili portali. Tako je. Znali smo, kako da kažem, u jednom momentu da su mrtva deca. Bilo je sad pitanje da li je mrtvo 1 dete, 3 dece i tako su mediji krenuli da spekulišu o broju žrtava. Ali kada se obratio ovo, to jeste prelomni moment kada se obratio predsednik opštine Vračar i rekao 3, 4 je povređenih, moram vam reći da smo svi odahnuli zato što smo mislili dobro je, dakle nema mrtve dece. Kako se razmišlja u tom trenutku? Da li se razmišlja da se pusti vest što pre? Da li se razmišlja da mediji neki su objavili da je ubijena i nastavnica? Dakle, na koji način treba da se... Šta nam kaže naš kodeks da se ponaša? Ja sam pristalica da svaka informacija treba da se proveri, ali konkurencija je tako postala oštra da je sad možda brzina važnija od tačnosti, pogotovo na sajtovima.
Proći će, jel da? I ako objavite netačno, proći će. Pa nije to. Mislim da niko ne želi da objavi u tom trenutku netačno, ali želi da objavi prvi. A pri tome imate situaciju da vam se niko ne obraća. Pogledajmo Ameriku. Da izlazi neki šerif i sve vreme, svaki 15 minuta, pola sat, izlazi sa opšte informacije. To ne su neke ključne informacije. Znači, i to je najgori mogući policijski rečnik. Znači, imamo osumnjičenog, imamo događaj, ima žrtava, tačka. Ali kaže nešto, ako nas mi ne znamo šta se dešava, ne znamo ko je pucač, ne znamo da li ima žrtava, ne znamo koliko ima žrtava, sva šta se dešava, neko nešto čuje, neko u prozu nešto kaže i mi od toga treba da napravimo neku informaciju koju treba da pošaljemo, jer javnost očekuje, znači, svi žele da znaju šta se dogodilo, prvo roditelji te dece, onda Beograđani, onda cela Srbija, na kraju krajeva to je bila vest, prva vest u celom svetu. Je bila ta pucnjava, nažalost. Po tome smo, jeli, bili. Znači, mi moramo da, ajde, da izađemo u susret, da damo neku informaciju. I u nedostatku zvaničnih informacija dešavaju se propusti. Znači, ja malte ne zavisim od dobre volje nekoga portparola u nekoj bolnici ili kliničkom centru ili urgentnom centru, da li će mi reći, šta će mi reći, dešava se, ja se predstavim iz nove, dešava se, ja, nema informacije za vas. Zašto? Šta, onaj ko je čita novu, gleda novu, koji glasa, ne glasa za vlast, šta, on ne treba da ima informaciju. Mislim, treba da budemo iznad takve stvari. Znači, policija, hitne službe treba da izlaze što pre sa tačnim i proverenim informacijama. Ali vi ćete uvek okrenuti na to da neko zbog toga što ne podržavate vlast vam je to rekao, ali verujte, to se dešava i onima, jer ste radi ili u medijima koji su bili provladine orijentisani, pa ste iste takve stvari doživljavali. Dakle, trenutak u kojem se neko bori za nečiji život, reći će, nemamo mi vremena da se bavimo medijima, ali zato postoje službe koje se... Obojica kolega se sećaju vremena kad je u beogradskoj policiji svaki dan bila preskonferencija. Kada se nešto desi, bilo ih je po nekoliko. Dakle, u ovoj situaciji nismo mi neko ko treba samo da napravi čitanost. Ovo je stvar koja je od najvećeg društvenog značaja. Jel se osjećaš kao neko ko je dobrodošao? Kad kažem dobrodošao, kao neko ko će da pomogne javnosti izveštavajući na licu mesta da shvati šta se desilo, jer tome služe mediji. Medije su napravili lešinarima u borbi za informaciju kao da je to samo važno za privatni kapital. A suština je da neko ko tebe vidi, ko sedi kod kuće i vidi tebe i čuje da izveštavaš sa lica mesta, on će reći dobro je da znam i verujem ovom čoveku kad mi kaže šta se... Dobro, to je već nešto što se stvara godinama, kredibilitet neki da jednostavno nikad uvek se trudite da imate dobru informaciju, pravu informaciju pre svega i ova situacija sada kada je bila, ja mislim da se niko nije igrao. Mnogi mi smo imali taj podatak da je najverovatnije 8 dece ubijeno, ali niko nije hteo da se zaleće upravo zbog porodica. Te obaveze koje imate, jer mnogo ljudi je bilo tamo, sreo sam mnogo poznanika, prijatelja, koji opet imaju familiju neku unutra, ne znaju, govore da oni nemaju informaciju, da roditelji konkretno nemaju informaciju da li je njihovo dete živo, nije živo. I znate, sad, ko sam ja da izlazim sa nekim informacijama da te roditelje još više unesrećujem, da im produžavam agoniju, možda im je dete i živo, pa znate, napravite. Jednostavno, imate tu vrstu obaveze da kada su ovakve stvari u pitanju, jednostavno ne izlećete sa informacijama koje niste 100% sigurno, a i kad jeste, da ste svesni kakav je efekat toga šta ćete vi reći, i nekada mora da se začuti, da se sačeka, da se sve informacije prikupe, pa tek onda izaći. Kada su ovakve stvari u pitanju, to je apsolutno tako. Ti si bio u sredu ujutru ispred škole. Jeste vi bili? Jesam. I vi? Ja nisam. Vi niste. Zato i pitam, jer to mi je važno. Dakle, oboje dolazite oko koliko? Pa ne znam, ja sam bio malo kasnije zato što sam ovde radio u studiju. I onda si otišao... Pa sam samo zamenio koleginicu koja je bila tamo. Kada dolazite tamo, koliko ima ljudi? Oko 9:30?
Pa možda pola deset, deset. Bilo je dosta ljudi zato što je bilo 7 ili 8 vozila hitne pomoći. Sve ulice su oko škole bile blokirane, puno policije. Dakle, to je iz običnog građana koji ništa nije čuo za medijima bilo sumljivo da dođe. Svako bi stao, tako je, i da vidi tolike kola hitne pomoći. Dakle, i oni svi znaju da je neki problem, ali ne znaju uopšte koji je problem. Neki problem, pitaju, ljudi su bili u šoku zaista. Mene taksista koji je vozio nije čuo, čovjek šokirao se. Da, ali šta mi interesuje? Da je bila pucnjava bez ovih, bez broja žrtava, da. Je li u tom momentu uhapšen Kosta? Kosta, ja mislim, onog trenutka kad je on pozvao policiju, tad je stvar već bila završena. Jeste, i on je odveden. Dakle, zato vas i pitam, dakle, on je otišao, tek onda su počeli da dolaze mediji da se skupljaju. I kako, kada razmišljamo o svemu ovome, onda kažemo... U redu, dakle, kako je moguće da izađe vest o smrti profesorke kao potvrđena i da svi to prenesu? Kako se to desi? Sad bih nešto rekla, ali ne smijem. Kažete? Kako se desilo da mediji objave da je helikopter iz Novog Pazara sletio pa je se srušio? Eto, isto tako. Isto tako. Šta to znači? Pa... Neću da kažem ništa, mislim, dezinformacija. U čitavom ovom haosu desila se i ta dezinformacija. I neko je jurio da prvi objavi i da on ima prvi, upravo ta neodgovornost, jednostavno nešto niste proverili, niste sigurni u to, možda i ne treba u tom trenutku, hajde da vidimo šta se dešava. Jednostavno neko je želeo da ima najviše klikova njegov portal i pustio je tu informaciju. Naravno, svi ostali su upravo ovo što smo razgovarali malo pre, kad vi nemate prave informacije. Tako je, vi stavljate izvor i puštate vest. Jednostavno, pozivate se na bilo šta. Bilo šta što dobijete, vi ćete da objavite, da imate, da popunite, da držite pažnju javnosti i onda tu dolazi, neko možda namerno plasira. Ne verujem u ovoj situaciji, je bilo baš da bi se iko igrao, ali jednostavno nije vodio računa. Može, nema veze, reci to, reci ovo. E, to je upravo taj problem što vi nemate nekoga ko će da stane i kaže na 15 minuta jedan čovjek koji je upućen u sve, koji je na vezi sa svima, izlazi i govori. Ali sistem port parola kod nas, to ne postoji. Port parola je samo funkcija koja piše, a to je katastrofa. Dakle, kada se sve to završilo, imali smo konferenciju, mislim završilo, kada smo prošli to prepodne, svi saznali šta se desilo, onda smo imali konferenciju za novinare koje su držali ministar Ružić, Danica Grujičić i Veselin Milić. Saznali smo šta se desilo i od tog momenta, u roku od sat vremena, kreću da se dešavaju u školama koje su ostale da rade po Srbiji neke vrste kopija događaja. Izašao dečak kod Obrenovca, vitlao pištoljem, sutradan ujutru. Dakle, krenula je jedna tenzija. Svi apeluju na medije da smire strasti i da ne dižu tenziju, ali da izveštavaju. Malo pre sam vas pitala, šta nam kaže kodeks? Šta to znači izveštavajte tačno, izveštavajte pravovremeno, nemojte da dižete paniku, jer u skladu sa našim kodeksom da objavimo inicijale maloletnika koji su ubijeni? Samo inicijale da, ali vidite da su državni organi izašli sa imenom i prezimenom osumnjičena da je za to krivično delo, jel, za to teško ubistvo. Znači, zvanični državni organi koji bi trebalo da se drže propisa i zakona su, po mom mišljenju, pogrešili u tom trenutku saopštivši puno ime i prezime deteta, on je formalno pravno deteta, od 13 godina. Tako da, ako se te institucije ne pridržavaju propisa i zakona, naći će se neki kolega koji će se zaleteti, koji će dati ime, koji će možda otići sa informacijom više, što ne bi trebalo. Znači, nisu jasni kodeksi i propisi, nema sankcija ukoliko prekršite kodekse i propise. Upravo ono što ste pomenuli, znači, za smrt nastavnice,
Znači, to je došlo iz jednog kredibilnog izvora koji je do tad bio kredibilan. Njihov novinar je pogrešio, svi su radili copy-paste, niko se nije setio da nazove telefon da pita je li živa žena ili nije živa žena. Pa, setili su se, verujte mi, ali tada nije bilo informacije jer je žena bila u operacijonoj sali. Dakle, ovo je bila vest koja je stizgla iz nezvaničnih izvora. Tako, iz nezvaničnih izvora. I onda svi copy-paste. Znači, treba se pridržavati, ali trebaju svi da se pridržavaju od predsjednika Republike preko načelnika policijske uprave do novinara, ali treba jasno propisati i nadam se da će jedna stvar koja će proisteći iz ovih tragedija da se promeni način razmišljanja, način izveštavanja, način saopštavanja informacija i sve to da se naprave neki protokoli i za nas novinari u krajnjem slučaju i za policajci koji će da pričaju na tom. Ovo nije kraj, znači ovo nije ni početak ni kraj. Ovo jeste najteža situacija u istoriji, ne znam, u novijoj istoriji Srbije u smislu najveća masovna pucnjava i prva pucnjava u školi. Mislim, dve masovne pucnjave imate za kratko vreme i prva pucnjava u školi. Ali nije prva masovna pucnjava, imate Jabukovac, imate ovu Veliku Ivanču, imate onog Čedića iz Vranja Leskovca, dakle beš. Znači, imali ste i u Nišu isto kad je pobio Tazbinu. Znači, imamo iskustva i ništa ne učimo i ponavljaju nam se situacije. Ponavljat će nam se još više. Kao što ste rekli, vidjeli ste koliko je odmah bilo tih klinaca u školi. Ima pojavlju se i mi taman reč da ne kažemo. Imate društvene mreže koje imaju stravičnu moć i koje puštaju informacije bez ikakve odgovornosti. Svi gledaju medije. Gledajte malo društvene mreže. Pa možda imaju i veću moć danas nego veću moć. Ja mislim da kod mladih u toj grupaciji imaju veću moć. Veću moć nego mediji. A suštinski su mediji počeli da povlače informacije sa društvenih mreža. Poluproverene i neproverene. Tako je. A vi ni ne znate dok proverite informaciju, prođe vest. Da, neko drugi će pustiti. A jeste, prođe vreme. I onda se dešava Mladenovac. I kad kažem dešava se Mladenovac, opet ista situacija. Dakle, vi 11.15 je neki već zatvorili, je li tako? Da, dobro, štampani mediji da. Tako je. I dešava vam se situacija da znate opet da je bila pucnjava, ali ne znate ni koliko mrtvih i tako dalje. Mislim, prvo ne znate ni da li ima mrtvih. Ujutru, kad se sve iskristalisalo, saznali smo i šta se desilo. Ta dva zločina za manje od 48 sati, šta nama pokazuju? Dakle, jel imamo mi u medijima pravo da tumačimo ili samo da komentarišemo ili samo da prenosimo stručnu javnost? Pa mislim da, sada, to je teško pitanje, ali ja mislim da nas troje ovdje imamo pravo da komentarišemo zato što smo dugo u ovoj materiji. Ja ne pričam nekom moje mišljenje, ja pričam mišljenje koje sam stekao na osnovu razgovora sa stotinama ljudi, stotinama stručnjaka, znači od policajaca preko, ne znam, veštaka, advokata, tužilaca, sudija. Znači, ja prenosim to i iskristalisao sam neko mišljenje. Ali mislim da ne treba odmah zauzimati stav, najbolje pozvati se na stručnu javnost, ali ponekad jednostavno moramo i mi da imamo i neki stav i imamo svoje mišljenje i da prevedemo to stručno mišljenje na jezik koji mogu ljudi da razumeju. Darko, ti odlaziš juče ujutru, pravo u... Kad si krenuo juče? Oko pola četiri. Oko pola četiri. Šta si znao do pola četiri? Šta se dešava? Da je ludak pucao, pobio ljude, potraga je u toku, beži, puca i dalje na policiju. 600 policajaca je krenulo u potragu. To je informacija koju imamo. Ti sedaš u auto? Sedam u kola, idemo sad tamo, dolazimo u selo. Već su ljudi tu okupljeni, bilo je već nekih novinarskih ekipa, policija i prvo razgovarate sa meštanima, to je najlogičnije. Jednostavno, onda tu dobijemo informacije, jedni pričaju jedno, drugi pričaju drugo, to je sad opet, morate vi da procenite koje tu... I kako ti filtriraš u 7 ujutru kada prvi put se uključuješ u program, kako filtriraš informacije jer si ti imao juče i najviše informacija i imao si izjave... Imao se izjave tu meštana, dobro, to jednostavno naleteli smo, što se kaže, na njih, ali upravo i što je Miloš rekao, dakle, godine iskustva, jednostavno znate, procenite da li vas neko lera, što se kaže, priča vam bajke zarad nekih svojih interesa, morate da procenite, to je jednostavno iskustvo, ne znam kako to da objasnim. I u tom trenutku je tvoj zaključak koji? Dakle, pucao je manijak ludak, dobro? Pucao je manijak ludak. Koji je bio omiljen u tu ili ne baš, jel da? Pa ne baš, niko mi nije rekao tu. Neki su govorili, eto, bio je normalan, javljao se, bilo je onih koji su rekli, ma on je ludak, ono, bilo je pitanje trenutka kad će. Ali mislim, to su ne samo u ovom slučaju, u masi slučaje koje sam radio tako, sličnih, ne ovakvih,
gde jednostavno svako ima svoje viđenje toga. I mislim da i naročito juče se svi bavili što nije uopšte suština priče, da li je počelo ovde ili počelo onda. Tako je, pa dobro. Suština je šta, kako se završilo. I onda smo se svi bavili time, da li je ovde krenula, da li je ovde počela svađa, zašto je krenulo. Mislim, šta god da se desilo da neko ono uradi, to ne postoji nikakvo opravdanje. Zašto? Koji je razlog? Znate. Tako da više su se ljudi time bavili, tek smo na kraju i dobili suštinski, čak je bila i priča da ima saučesnika. Ali na tu priču je stavljena tačka. Jeste. Kada je reč o saučesnicima. E, pa to je, znači, ako nama neko zvanično kaže ne, on je oteo taksistu, onda mi znamo. Ali ako nama tamo svedoci pričaju, on je bio u kolima, pucao je sa zadnjih sedišta. Znate, logično je da ga je neko vozio. Znate, ali vi nemate tačnu informaciju. Jednostavno, upravo, treba neko uvek da izlazi šturo, ali nešto osnovno da i vi znate da ste stoji iza toga, pa dalje ne idete u širenje priče, dizanje panike. Znate, ima saučesnika, njega su uhapsili, a ima saučesnika. Dakle, još je neko ko je opasan na slobodi. Dajte pravu informaciju, nemojmo, jer onda mi dižemo paniku i upravo stvara se slika u javnosti, eto, novinari, lešinari, samo da imaju što više, mislite da je nama lepo kad radimo ovakve slučajeve. Ma, apsolutno ne, pa nikome ovo nije lepo. Koliko god se mi distanciramo godinama, navežbali smo se da jednostavno neke stvari ne doživljavamo lično i da se ne možete kad vidite osmoro dece ubijenih, kako da se distancirate od toga? Nemoguće. I kad vidiš ono krv na asfaltu juče, znate, to nemoguće distancirati se i ja ne znam ko normalan može od toga da pravi senzaciju i da traži gledanost i čitanost, jednostavno onda ni te osobe nisu baš treba da idu da traže pomoć. Da. Kada pričamo o tome, zato sam malo prije pitala Miloša, je li ima svaki novinar i pravo na mišljenje. Dakle, ako smo se složili svi oko toga da ima, jel onda možemo da razgovaramo o motivima? Jesu li vam jasni motivi prvog zločina? Jesu li vam jasni motivi 13-godišnjeg maloletnog dečaka? Dakle, jesu li vam je jasno da kad treba da objavite šta je motiv ubistva, omalovažavanje? Dakle, to su sve toliko neverovatne stvari da, ali... Ali, kako ih procesuirate u poslu? Znate šta, ja sam ipak pobornik toga da novinari ne treba ništa da komentarišu, samo treba da imaju činjenice. Jedna strana, druga strana, treća strana. U redu kad vas svi pozovete, pa mi možemo nešto da kažemo, ali u svom konkretnom radu ja mislim da novinari ne treba da daju komentare, jer to je takođe vrlo opasno, može da ode u nekom drugom smeru. A kad govorimo o motivima, znate šta, mislim, svi smo mi možda u nekom periodu života bili, kako ste rekli, za ovog dečaka, možda negde zanemareni, neshvaćeni, omalovažavani. Mnoge naše kolege su omalovažavane po redakcijama, pa niko nije došao jedno jutro i pobio redakciju. Na to omalovažavanje u našem poslu je nešto što je baš često da se susretnete sa... Ja iskreno mislim u ovom slučaju da se radi o psihološkoj bolesti. Psihološkoj bolesti koja je verovatno potpomognuta svim ovim što se priča. Omalovažavanjem, neshvaćenostom, neuklapanjem, ali u suštini mislim da je neka teška psihopatija u pitanju. Nešto što verovatno vodi ka šizofreniji ili... Ti je li bi se usudio da komentariš? Pa ne znam, treba sad naravno ispitati da li je možda neko i manipulisao ako vidi da je dete sklono manipulaciji, da se njime manipuliše, to naravno sad treba sve istražiti, njegove kontakte na društvenim mrežama, ali isto iz razgovora sa ljudima koji su i razgovarali sa tim detetom posle, koji su mi rekli da je on nosio antifone kad je ušao unutra. Šta je to? Da ne čuje pucnjavu slušalice one, da ne čuje jednostavno da ga zvuk da ga ne ometa. Da. I kaže mi da je kad je skinuo antifone, kad je video, kad je čuo kako jauču, da im je rekao, sad opet kažem, ograđujem se ovde, to su mi pričali neki ljudi, da li su sad oni meni istinu pričali ili ne, da je rekao da kada je čuo kako žrtve kukaju, da mu je to još više, da mu je to bilo ono što njega je još navelo da nastavi dalje.
To je on rekao... To je navodno on rekao ljudima koji su ga ispitivali u jednom trenutku, znate. E onda tu dolazimo upravo, to je neka psihopatija, ne znam. Slušala sam na javnom servisu, slušala ženu koja je i razgovarala sa njim kada je došao, pričamo sada o 13-godišnjem dečaku, kada je došao na saslušanje i je li ti rekao neko to da je rekao, e da čujem sad šta će mama da mi kaže? Ne, nisu mi tako rekli, ali da je stvarno rekao i mama će da se, eto, sad će ona da... Video sam kako pate majke od ljudi koji ovo urade, sad će, nadam se, i moja majka, tako. Na kraju kraja on je ubio 7 devojčica, mislim. 7 devojčica. Znači, to je odmah u startu bilo jasno da tu nešto u tim muško-ženskim odnosima, iako su deca... Iako ima i sestru, da. Da, da tu nešto nije u redu i da možda i odatle vuče koren neki svega. Da. Šta si ti čuo? Pa isto da tu neki problem postoji, jeli, da upravo to isto 7 devojčica, znači da je baš njih gađao. Meni je strašno, cijelo taj događaj mi je strašan i mislim da je prerano da se bilo šta iznosi iz istrage. Mislim da to dete treba proučiti vrlo dobro, ne samo dete, nego i njegovog oca, majku, sestru, okruženje, bliže, dalje, komšija, sve to, jer ne smemo da dopustimo da se to dešava. E sad, šta je tačno okidač njegov bio, to treba da stručnjaci ustanove. I radit će se, pa evo svi kažu psiholozi, psihijatri, da će se mora da se vidi šta je bio taj okidač, u čemu je bio problem, mislim. I naravno, dobro, ajde, sama tehnika izvršenja na njemu i specijalci da pozavide na... Ali opet, to je ozbiljna patologija. Znači, to mora da se nešto izvuče, neka pouka, mada su ova dva slučaja potpuno različite na neki način, osim po broju žrtava. Znači, masovne pustinje su potpuno različite, što je meni poseban šok. Jer imate školu, najurbaniji deo Beograda, imate jednu ruralnu deo, imate ovo u pokretu, ovog iz Mladenovca, imate ovog stacionarnog pucača, znači jedino što ih vezuje je broj žrtava ogroman i vatreno oružje, znači, ali su dva potpuno različita slučaja, što je još veći šok, znači imate, i besmisleni su, kakvi god da su, za nas izgledaju to da su besmisleni povodi i razlozi i uzroci te pucnjave i okidači, ali za te ljude su očigledno neki, za to deti, za tog momka je očigledno neki razlog postojao da on počine, da oni počine takve užasne stvari. Da, i odmah smo otišli svi na društvene mreže da vidimo šta piše taj dečko po društvenim mrežama. Ja prvi, ali dobro, meni je to posao. Pa naravno, zato što nam je posao. Ja se distanciram, isto što je Darko rekao, distanciram se od svih tih stvari. Mi uvijek dolazimo, ne treba zaboraviti, mi dolazimo pošto se nešto dogodi, ne dolazimo unapred, niti uživamo o tome što se dešava. Znači, mi dolazimo pošto se nešto dogodi. I šta vidiš na društvenim mrežama? Šta zaključuješ? Ma, meni je strašno to isto što se dešava. Ima proturanje lažnih informacija, ima slabljenja, ima svega i svačega. Znači, ali opet ne treba značiti, ne mora da znači da će svako ko lupi u tom trenutku da bi bio važan, da bi bio omiljen, da bi bio buntovnik, ko će da stavi like ili napiše taj je heroj i ja ću to uraditi, ne znači da će to uraditi, ali opet je ta količina besa, ravnodušnosti, odsustva empatije meni neverovatna. I to ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, pa i šire. Znači, pogotovo ovaj prostor bivše Jugoslavije je katastrofalan. Imate s jedne strane ljude koji se stvarno saosećaju. Recimo, u Prištini su paljene sveće za žrtve pucnjave u Beogradu. Pa dobro, i u Zagrebu, u celom regionu, Crna Gora. I to je to neko ljudsko osjećanje. A imate sa druge strane ljude mislim, ajde da kažem jedan primjer. Kaže, kao, Kosta, kao, 8 kills, 0 deaths. Ono, kao, ha, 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 super, to je rezultat iz igrice. Znači, to može takav komentar da da. 8-0-0 kao tome, kao super ima rezultat. Ili ono devojčica, ja sam učin, neko mi je poslao sa TikToka neku devojčicu. Onu crnu devojčicu. Koju tako jezive stvari izgovara dete i vi gledate, to je isto dete. Ja prosto mi je nevjerovatno da postoji tako nešto. Mislim, ja samo zamišljam svoje dete da u najavi da mi tako nešto priča da bi se zabrinuo ozbiljno šta s njim nije u redu. A kao kad vidite ovako, to su jezive stvari. Znači, ne odsustvo empatije, nego...
ne znam, kao ludilo. Ludilo, potpuno. Ne znam više kako to da nazvam. A onda smo posle te srede ujutru, stvarno je bio jedan narativ u medijima koji su, nekako svi smo mislili isto. U smislu, stvarno treba malo da stanemo, dosta više ovog nasilja po medijima, dosta više realitija, dosta te priče, da bismo u Mladenovcu dobili kao ubicu nekoga ko je zapravo zaista kao lik iz realitija, on mu je idol, je li tako? Dakle, ovaj Uroš, on je snimao neke videoklipove sa ljudima, odnosno imitirajući, je li tako, Kristijana Golubovića. I kasnije smo saznali, ne znam, taj klip je snimao neko koji je učestvovao u Zadruzi. I juče popodne imamo informaciju, dobijamo da iz ministarstva, ali to se nekako provuklo petak popodne posle svog ludila, da je direktorka škole u kojoj je sniman spot dobila otkaz. Kako se zove? Crni cerak u kojem glumi Kristijan Golubović, dobila otkaz. I šta, evo, vama ta informacija govori? Znate šta, ovde kad govorimo o Kristijanu Goluboviću, nažalost u studiju govorimo sad o njemu, Kristijan, kako, šta god da je radio, nije ubijao. A ovaj se, Blažić, identifikovao sa njim. A šta ste me pitali? Što je dobila direktorka škole juče? Pa, dobila post festum zbog Uroša Blažića, očigledno dobila. Inače, da se nije desilo ovo u Mladenovcu, ne bi dobila. Ali, sad mi svi pokušavamo nešto da kažemo, da budemo pametni i da kažemo nešto. Ne, pokušavate birate reči. Ja više pokušavamo vidim da budemo pametni. Mislim, sve što govorimo, ovo su sve opšta mjesta, zato što šta može da se uradi? Može, naravno. Može mnogo toga da se uradi. Može mnogo toga da se uradi. Mogu da se ukinu razno razni reality. Mogu da se prave programi koji će se obraćati roditeljima, da kod svoje dece mogu da primete ovakvu vrstu ponašanja ili ono što je možda na prvi pogled nevidljivo. Mogu da se bave mladima, da kriminalci budu glavne zvezde, da budu uzori, da čak budu i novinari. Eto, i do toga smo došli. Stvarno promovišemo nasilje kroz to, mislim. Tamo imate svaki dan krivično delo neko. Svaki dan, ako uzmete da pogledam, ja ne gledam, hvala Bogu, ne gledam, ali čitam. Znači, svi tabloidi prenose to i ne možete da ne pročitate ovaj tu ko i ništa se ne dešava. Deca to gledaju, njim je to uzor jednostavno kako će da vidi oni kako rade, slikaju se, poznati su, ponašaju se kako hoće, pa naravno da će deca to da rade. To je model koji koliko god neki roditelji vjerovatno i brane, to ne mogu non stop na telefonu možete da gledate, dete izađe iz kuće i gleda. Nema šanse niko da to. I onaj TikTok kad ti izvrti tri puta. Sad je Kristijan kriv. Nije Kristijan kriv. Ko je tom Kristijanu dao toliko prostora i da može da radi, da priča onakve gluposti? Jednostavno dajete mu prostor. Ne treba na, ok, imate kablovske kanale, zna se kad može. Nacionalna frekvencija, hoćeš da imaš nacionalna, imaš obavezu tamo šta moraš da ispunjavaš. Ko to kontroliše? Niko ne kontroliše. Sad se pitamo ko to kontroliše kad se dese ovakve stvari. Kasno je sad da pričamo o tome. Ovo je sve sa TikToka. I siguran sam da će ovo da traje sad, pošto je mnogo, mnogo strašno ovo što se desilo, trajaće duže. Nećemo nedelju dana pričati o tome, nego ćemo pričati mesecima, ali se ništa neće promeniti. I nikad niko neće biti odgovoren. Stvarno misliš da se ništa neće promeniti? Pa, ne znam. Imali smo mi slučaje kad, eto, možda je povod bio to. Ja ne mogu da kažem da, mislim, ne možete da opravdate kad neko uradi ovako nešto. I mnogo manju stvar da ubije bilo ko, bilo koga. Ali da li je kriv ovaj ili onaj, šta ga je, jer nikad nećemo da budemo sigurni u to, da li je on gledao ovaj program ili onaj program. A da li je gledao američki film koji ga je na to naveo i tako dalje, pa onda ne treba, jel, da gledamo američki film. Ali ovde se ljudi identifikuju sa ljudima sa naših prostora. Normalno je gledati ljude koji ovde žive, rade, imaju neke živote, gledate kako oni to sve uspeju u životu i zašto to dete ne bi imalo taj model odrastanje, onda jednostavno ja hoću da budem takav.
imali ste i ovog, ovaj više nije dete, 21 godinu, pa je ili ima 21 ili 20, koliko ima godina? Pa da li ima 21 ili 20, mislim da nije to, da li je napunio sad ili nije. Pa jeste bitno, zato što... Zbog odgovornosti. Zbog odgovornosti, ali hoću da kažem da nje on, ako uopšte možemo da govorimo mentalno, da li ima neke, kad uradi ovako nešto, jednostavno čovjek koji već ima negde izgrađenu ličnost. Znate, a šta je sa detetom od 13 godina? Znate, on gleda tamo ovaj, ne znam šta radi, sve žene skaču na njega, a devojke, sve, on je popular, pa naravno da će to da... Pa bije. I može da radi šta hoće i ne odgovara za to. Nema, vi kad čujemo bila policija, niko to od nas više ni ne isprati. Naravno, da li se posle nešto desilo, nije. Pa setite se otac, odnosno ova... Jelena, kako se zove, pevačica ova... Marjanović. Pa, setite se od toga šta je pravilno. Pa ova ide u reality, pa se pojava, pa na kraju čovjek osuđen. Pa ga hapsi u reality. Mislim, ko to dozvoljava, bre? Da, da. Ko to dozvoljava? I sad se svi per sad, znate, nije. A ko je sve to dozvolio? Ako ćemo samo medijima da se bavimo, to je mnogo širi problem društveni i naravno sve, ali ako ćemo ti... Pa čekajte sad... Sad se svi posipamo pepelom i kao, pa nije, znaš, ovako, ko je sve to dozvolio? Ajmo bre više da... Krivi smo mi kao roditelji, krivi smo mi kao društvo, krivi smo mi kao, imamo dobre zakone, imamo dobro, ali onda dođemo do sprovođenja svega što je i doneto. Dakle, jel mislite da... Ovo je pitanje za svo troje, odnosno za vas dvoje, pošto je Darko već na to odgovorio. Stvarno mislite da ćemo mesec dana čuda i da se vratimo na staro? Možda i manje. Možda i manje. Ovo nije prvi put da se dešavaju ovakve stvari. I nismo izgubili... Znam, ali ovakvu tragediju stvarno... Decu nismo imali. Decu da je dovoliko izgubim. Pa pazite, pogledajte, ja mislim da je to blic naslovna strana. Pa ovo kad vidite, pa to je... srce da vam prepukne. Pa pogledajte ovo. Dakle, koliko je to mladih ljudi izgubljeno u manje od 48 sati. Da, to je strašno. Znači, mi smo mala zemlja sa demografije nam je u katastrofi. Znači, prirodni priraštaj imamo negativan. I dogode nam se te dve stvari u 48 sati. Ali, znaš šta se sve svodi? Svodi se da će biti pooštreni zakoni koji se već ne primenjuju. Da su strože kazne za krivična dela, ja se ne sećam kad je nekome izrečena najstroža kazna po zakonu o oružju i municiji. Stvarno se ne sećam. Pa pratite to? Pa pratim to, ali ne sećam se. Čekajte, kažete, najstrožija kazna po zakonu o oružju i municiji, to je šta, kad se kod nekog nađe nelegalno oružje ili kada neko legalno drži na neadekvatan način? Nelegalno da drži automatsko oružje, recimo, i veliku količinu automatskog oružja, municije i eksplozivnih, jeli, bombi i eksploziva. Znači, to je najteže krivično delo, jeli, po zakonu o oružju i municiji. I za to kažete, ne sećam se kad je... Ja se ne sećam da kada je nekome odrezana kazna veća od 4-5 godina. A koja je najveća kazna? 12. 12 godina. Ja se ne sećam da je neko 12 godina dobio za to. A što se tiče reality, ja nisam za zabranu reality. Ali upravo ovo, znači ako se ponavlja iz dana u dan, znači deca vide, mladi deca vide, tu nekažnjivost, nesprovođenje zakona, pa zašto bi za nekog tamo važio zakon ako ne važi za ove? Znači to su modeli ponašanja, svaki njihov potez nosi neku odgovornost. Znači, on se bije, pljuje, vređa i za to se promoviše i zarađuje novac od toga. I sad ove neizgrađene ličnosti ili falične ličnosti kao izgrađene, ali očigledno koje nisu izgrađene na pravi način, vrlo lomljive, oni to prihvataju kao model ponašanja uobičajeni. To je to. Znači, onda nam se dogodi. Znači, nije poenta samo zabranjivati, nego izvesnost kazne. Mislim da je, recimo, onda treba da zabranimo i sve filmove, i sve crtane filmove, sve igrice, sve društvene mreže. Mi kad smo u strahu... Scarface ubio više ljudi po Srbiji nego bilo koji ovo je reality. Pa opet, ne treba zabraniti film, ali svako vidi ono je koje izgrađe me. Ja sam u tom filmu vidio jednu strašnu priču gde on ubija najboljeg prijatelja, na neki posljedni način ubija sestru. A neko drugi, neki junak 90-ih je video World is Mine i brdo kokaina i on je njemu uzor. Znači, svako vidi drugačije, ali treba da uputimo te mlade ljude, bolje da se naprave, da su regrute 1200 ovih pedagoga i psihoterapeuta nego 1200 policajaca.
1200 policajca neće rešiti problem, mi lečimo posljedice, a ne uzroke. Dobro, trebaju nam i policajci i... Slažem se, policajci, ali u Ribnikaru ni policajac ne bi ništa uradio, ubio bi ga ko zeca, pre nego što bi shvatio što se dešava. Kada je ovakav slučaj u pitanju? Kada je tako organizovani... Taj policajac ne bi bio ispreman, kao i ovaj čuvar, čovjek koji nije bio, jednostavno niko ne očekuje da će dete doći sa oružjima i početi da puca. A čekajte, on je prišao čuvaru sa tim slušalicama na ušima? Pa pretpostavljam da je posle stavio. Ne mora slušalice, sad imaju i samo čepovi za uši. A, samo čepovi? Da, tako da to nije toliko... Ja sam mislila kao u streljani. Ali, kažem, tako su mi ispričali sad ljudi, sad nisam ja siguran u to da je to tako bilo, ali, znate, kad dete dođe tako naoružano, ko očekuje da će da izvodi pištolj i da puca i da će da bude precizan i da će sve to da uradi kao Kosta Mali što je uradio, znate, to je baš onako... Kako to sprečite? Juče sam, i time ću da zaključim, juče smo u programu imali čoveka koji je, mislim, i hvala mu što je želeo da dođe i da razgovara na tu temu, koji je vlasnik ovog, ne, Airsofta. To je, u stvari, poligon jedan u kojem, kao savršeniji paintball, ima oružje. To oružje uopšte nije, mislim, ono je naravno kao fake, ali ima sve, kažu, i potisak taj koji... Da, da, ima kuglice koje izbacuje... Kuglice, evo, ja nisam znala za to. I on je došao juče da razgovara, naravno mi smo ga pitali, pa dobro, je li to regulisano zakonom? On kaže, pa nije, mi smo prosto neprepoznati jer su novi, ali znate, to iz Japana stiglo, pa imate mnogo ljudi koji to, koji idu na to, to vam je jedna antistres terapija, ali... vratit ću se na regulativu, ali nikako nismo regulisani. Ja kažem, pa znači smeju deca kod vas? On kaže, a pa ne smeju. Ja kažem, pa što, je li to propis neki? On kaže, a pa nema propisa. I dakle, tako se vrtimo u tome. Otac je dolazio kod njega. Ja ga pitam, jel znate oca? On kaže, da, znamo oca. Ja kažem, a sin? On kaže, e pa njega nisam viđao. Dakle, nije uopšte važno da li verujemo, ne verujemo i tako dalje. Postoji nešto što je neregulisano u sistemu, što je ovaj dečak pohađao i što mu je pružilo jednu vrstu izuzetne preciznosti i vežbe, jer to inače se koristi i za vojne vežbe, taj airsoft, tako da, eto, kad kažete... Nije u streljanama, nije zakonom propisan. To su interna pravila, da li može, ko može da... Jeste, ali oni kažu da možete u pratnji roditelja, tako? Pa da, ali neke streljane... primenjuju politiku 18+, zvao sam nekoliko ljudi, pričao sam sa nekoliko vlasnika, sad svi kažu da primenjuju 18+, i verujem da neki primenjuju, jer jednostavno neće da imaju decu tamo gde je vatreno oružje, ali očigledno, pošto je Kosta triput bio, navodno triputa možda i više, da puštaju i decu. E sad, znači, ni to zakonom izgleda nije potpuno regulisan, koliko sam ja razumio, nego internim propisima. Pa sad, ako ugledan otac dovede sina, pa dobro, nek puca malo dete. Da, ali znate šta, ne možemo mi samo da se sad bavimo represijom. Sad se to desilo, sad će da se zatvore sve streljane. Ne, ne mislim da treba se zatvore, nego da treba da se reguliše. Naravno, da se reguliše. Ali ovde je suština da Kosta nije došao od očevog pištolja, ovo se ne bi desilo. Da ovaj mladić iz Mladenovca nije verovatno očev u Kalašnjikov ili dedin, jer mu je otac vojno lice, ne bi se desilo ovo juče. Pa mislim, da Kosta nije išao kao mali na pucanje, ne bi se ovo desilo, ne bi umeo da puca. Mislim, ne bi umeo da puca, sad možemo se vraćamo koliko god hoćete unazad. Da, ali opet to oružje, ako je i to tačna informacija, stajalo u hodniku na ulazu, 5 pušaka i 2 pištolja, u plakaru na ulazu, kod ulaznih vrata, znate, mislim. U plakaru? Pa u plakaru, u nekom delu posebnom koji je sad, da li je to bilo zaključeno, nije... Ne znamo, znate, tu on stoji, svi znaju kako neko uđe, ako zna, tu ima oružje, mislim. Pritom je i za to zakon danas rigorozan i policija sada dobiti dozvolu za oružje je mnogo teško. Morate prođete i obuku, da ste licencirani i sve to. I dolazi policija da proverava da li imate sef koji je fiksiran negde, koji ne može da se nosi, koji ili je pod ključem ili pod šifrom, sve se to proverava. Ali ne može sad neko stalno da sedi da vidi da li se to stalno pošta. I ovdje imate slučaj da neko ostavi oružje, plakar na ulazu, kod ulaznih vrata. O čemu pričamo? Misleći da je obučio dete koje neće upotrebiti pištolj na način ovakav. Slažem se da decu treba da im se objasni šta je oružje, u stvari koliko je opasno oružje, da to ubija.
ali morate da vodite računa na to, da imaju kontakt, da može, mislim, to. Svaki roditelj koji to dozvoli, čovek, bilo kome da dozvoli, treba da odgovara za to. Imaš obavezu, nema veze što ti stoji kuće. Obaveza ti je da to bude bezbedno. Ovaj mali je, znači, mogu, ima pristup tome. I oružje i municija. Treba da bude oružje odvojeno od municije, da se drže na odvojenim mestima. Ne, to su nam čak i objasnili, da po zakonu ne mora da bude na odvojenim mestima, nego samo da ne može municija da bude u oružju. Samo da nije šaržer. Dakle, samo da su jedan pored drugog. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala.